U nastavku jedna važna informacija za sve koji su da planirali da kuvaju u toku prepodneva. Dakle, izgleda ćete morati malo da pažnjujete na ove termine i uskladite svoje dnevne obaveze sa njima. U narednih 10 minuta s vama je koleginica Tanja Mirežić u opširnijem pregledu vesti. Nakon toga se vraćamo sa temom dilemom. Osvanulo je tmurno i oblačno jutro, temperatura u Vojvodini je 18 stepeni, trenutno je prijatno na ulicama vojvođinskih gradova. Kako će biti do kraja dana, pogledajte u detaljnijem izveštaju. A da čujemo u nastavku kako je novosadskim putevima, tamo nema odmora, brojni su radovi u toku, ali mi se bavimo onima koji bi mogli izazvati zastoje, zato vas u nastavku informišemo kako da izbegnete gužve. A od studenta Akademije umetnosti čućete kako izgleda pravljanje stop motion animacije i koliko produkcija jednog takvog filma uz svu dobru volju može da košta. Izdvajamo i ovu priču.